Građani koji dežuraju kod sportskog centra Šumica nedelje uveče danas su ponovo videli lica koja su sekla već isečeno drveće na delove. Ponovo su pozvali policiju, komunalnu policiju i inspekciju jer je pre dva dana doneta odluka o obustavljanju radova. Te iste večeri je priveden jedan građanin, ja nemam pouzdane podatke o tome. Privela ga je policija UP Voždovac radi identifikacije, budući da nije imao dokumenta kod sebe, a po nezvaničnom saznanju ima nekog udela u svemu ovome, što će postupak naravno utvrditi. Rešenje za ovakve radove izdaje opština na osnovu zahteva, onda predmet ide gradskoj komisiji u sekretarijatu za stambeno-komunalne poslove, koja izlazi na lice mesta i utvrđuje stanje stabala i da li ih je potrebno seći. Na bazi nekog rešenja iz 2007. godine, pa ne znam 2009. ali kažu vam, sve to nepouzdano dok se ne utvrdi konačno. Znači, u pitanju je privatno preduzeće, potpuno privatni projekat i koliko smo opet nezvanično saznali, to je za gradnju balon hale od 800 kvadratnih metara. Nezvanično saznajemo da su lica koja su raskrčila šumu unajmili ljudi iz privatne firme B-Wine za promet pića, što će biti naknadno utvrđeno. Praktično u nedelju uveče došla i jedna i druga policija. Praktično obe su se policije tu zatekle i nešto su delovale. Međutim, sve je to bilo jako sporo. Oni su pred policijom sekli drveće, jer policija je rekla da oni nemaju nadležnost da ih zaustave, jer oni ne znaju šta i kako. I dok je policija tu stajala, oni su sekli dalje. Znači, u pola osam su se pojavili neki 20 ljudi za motornim testerama koji su besumučno krenuli da seku drveće. Narod se iz okolnih salitera iz grada spontano svi okupili da ih pitamo šta radi, da li ušte imaju dozvolu za tako nešto. Bili su jako grubi, jako nepristojni. Objavljeno je da su posečena stabla preko puta sportskog centra Šumice. Pošto imam plac preko puta, ja sam izašao da vidim. Međutim, to nije bilo preko puta, nego to posečeno uz sportski centar. I ovo što sam vidio, to je katastrofa. Građanima koji su danas u šoku shvatili da ponovo čuju motorne testere je rečeno da su radnici došli samo da odnesu već posečena stabla. Ni to nemaju pravo. Znači, to jedino može da radi gradsko zelenilo, jer onda je to krađa, kao što bilo ko može da ode negde da ukrade sa nekog stovarišta građu, tako i ovog krađa drveća koje stoji tu na terenu.